Čast i zadovoljstvo da u studiju Radio Televizije Gračanica ugostimo mladog pesnika, pisca Milana Gajića. Dobrodošli. Hvala lepo, bolje vas našao i drago mi je što sam u vašoj emisiji i drago mi je što sam na Kosovu i Metohiji i stvarno mi je zadovoljstvo što sam u vašoj emisiji. Nama je zadovoljstvo što danas još jednom imamo priliku da pričamo o lepim temama. Jedna svakako od njih jeste vaša zbirka Idila se usnu snila. Već smo za naše slušalce govorili na ovu temu, a evo sad imamo prilike i svakako još jednom kažem zadovoljstvo je da ste ovde sa nama i da ćemo malo opširnije predstaviti vašu zbirku, vaš rad i da za početak kažemo da ste rođeni u Prištini, naš ste čovek. Tako je. I evo nam sada recite gde se trenutno nalazite, kako stvarate, o čemu najradije pišete i šta se možemo pročitati u ovoj zbirci? Pa, ajde da krenemo od početka. Nalazim se u Beogradu, studiram prava na Pravnom fakultetu sam univerziteta u Beogradu, tako da mi je to mesto gde se nalazim i gde najčešće boravim i gde sam najduže, a odlazim u Kruševac gde žive moji, a često dolazim i na Kosovo i Metohiju. A Idila se usnu snila je zbirka mojih osjećanja, mojih verovanja, nadanja i sve ono lepo što se nalazi u meni, da tako kažem, i nastala je kao produkt svih tih osjećanja i verovanja i kao potreba da iskažem i stavim na papir sva ta osjećanja koje je verovatno u tom trenutku kada je zbirka i nastala nisam mogao da podelim sa svima, pa sam hteo da podelim sa nekim i našao papir kao zgodno mesto. Evo još jedna informacija, kada je zapravo zbirka nastala i kada je izdata? Zbirka je nastala možda pre 4 godine, ali je izdata pre 2 godine. Njen nastanak je zapravo započeo na društvenoj mreži gde postoji stranica koja se zove Idila se usnu snila. Iz te stranice je onda proistekla zbirka pesama pre, tako, recimo 2 godine. A sad je u pripremi druga zbirka pesama koja će se zvati Idilični spisi slobode. Tako da nadam se do kraja godine, možda sledeće godine sigurno, bit će i druga zbirka pesama. Hoćete li ovde promovisati kod nas, u Gračanici, u okolini, na Kosovo i Metohiji uopšte ili? Ja se nadam, u suštini meni je bila prva velika želja da svoju prvu promociju imam u Beogradu, u mestu gde živim, a da nakon toga promocija bude u Gračanici, s tim što nije bilo mogućnosti za tako nešto u tom trenutku, ali se nadam da će biti mogućnosti zato što sam stvarno vezan za mesto gde sam rođen i često dolazim ovde i zaista se ovde i najbolje i osjećam i volao bih da svojim sugrađanima prezentujem svoju poeziju i svoju zbirku pesama. Da li u pesmama govorite o Kosovu i Metohiji? U suštini, u toj zbirci nema pesama koje opisuju Kosovo i Metohiju, uopšte patriotske pesme, duhovne pesme. Zbirka pesama je, mogu kažem, slobodno ljubavna poema. A u pripremi je takođe i u nekom planu, nadam se da će to biti ostvarljivo, ne znam koliko je sada to realno, da izdam zasebnu zbirku pesama koja će biti posvećena baš tome, Kosovo i Metohiji, patriotizmu, duhovnosti i tako tim stvarima koje ne bih povezivao u zajedničku zbirku u kojoj opisujem ljubav, nego da ona stvarno bude posvećena tome ko sam ja i odakle sam. Inače ste student Pravnog fakulteta u Beogradu, je li tako? Tako je. Verujem da je dobro na tom putu. Pa jeste, obično se svi žale na Pravni fakultet, jeste teško i jeste naporno i iziskuje dosta vremena i odricanja za učenje, ali ja se pronašao u tome i za sada sam stvarno srećan što sam na tom putu i nadam se da ću, eto, taj fakultet završiti na vreme, kao što sad ide, hvala Bogu, dobro i da se neću razočarati. I uspevate da uklopite ove dve priče, pisanje i Pravni fakultet? Pa da, naravno, u suštini ljudi ne mogu da povežu Pravni fakultet sa pisanjem, nekako im to nije spojivo, a u 19. veku je Pravni fakultet bio osnova svim našim velikim piscima, od Jovana Jovanovića Zmaja preko Laze Kostića i drugih Hadžića, koji su svi bili pravnici i pisci, tako da je to bilo neki temelj obrazovanja u tom periodu, kad su možda i nastale ni najlepše pesme srpske poezije i uopšte najbolja dela u srpskoj književnosti. Evo, odmah ću vas pitati koji vam je omiljeni pisac? Jovan Dučić. Lepo. I evo sada da napravimo jednu paralelu iz tog perioda i ovog sada. Da li je lakše prezentovati svoj rad? Rekli ste da na društvenoj mreži imate svoju stranicu i Idila se usnu snila, je li tako? Tako je. Da li je sada to negde olakšavajuća okolnost lakše stići do čitaoca? Svakako da jeste. U suštini, mi danas kad gledamo društvene mreže, kad posmatramo sa strane, vidimo tu
dosta loših stvari, dosta stvari koje odlače pažnju sa nekih bitnih i korisnih društvenih tema, ali je, mogu da kažem da je meni ta društvena mreža otvorila mnogo mogućnosti i donela mi mnogo toga dobrog. Kako su komentari obično na mreži? Verujem pozitivni. Da li ima sugestije o čemu bi neko voleo više da čita? U suštini ne komentarišu ljudi previše o tome da li to ima kvaliteta ili ne. To je, mislim, samo do ličnog doživljaja. Čovjek kad posmatra bilo koju vrstu umetnosti ili, na primjer, glumca kad vidi, on zavisi od toga da li mu veruje ili ne veruje. Ako mu veruješ to što je igrao, sigurno je dobar glumac. Da li tebi i tu veruje? Nema laži. Tako da ja mislim da meni ljudi veruju i da shvataju da je to iskreno, da je to stvarno izašlo iz srca, iz duše i da tu nema nikakve laži, jer umetnost postoji samo dok je istina. Tako da komentari su takvi da se ljudi uglavnom pronalaze u nekim pesmama i te neke pesme izazovu u njima ta najčistija osjećanja. Kada uspije čovjeka da takneš na taj način da on zaplače ili da poželje te zagrli, onda je to stvarno prava stvar. Onda shvatiš koliko je umetnost lepa i koliko se to ima čari. A da još jednom napomenemo da očekujemo drugu zbirku, je li tako? Tako je. Nećemo da žurimo oko druge zbirke, jer mislim da sve dolazi u životu u pravo vreme, i tako da sam siguran da će ta zbirka doći u pravo vreme. Ništa u životu nisam se trudio da ide na silu ili na bilo koji način koji je takav, pa neću ni oko ove zbirke previše da pričam dok ne bude. Kad bude... Tematika slična? Pa da, slična tematika. U suštini ta zbirka druga je samo nastavak ove zbirke pesama i dela se usnosnila. Ima još nekih 60-70 novih pesama, tako da će biti dve zbirke u jednoj, samo što je drugi naziv. Evo da vas na kraju pitam, bit ćete na Kosovu i Metohiji narednih dana, šta ćete obići? Tako je, bit ću na Kosovu i Metohiji. Pa prvo obilazim manastir Gračanicu, posle idem u Prizren, bit ću u manastiru Svetih Arhangela kod igumana Mihajla i nadam se da ću stići da obiđem Pećku Patrijaršiju, Zočište, Dečane, posebno Dečane, jer sam tamo prve godine nakon što smo izbegli, nakon što sam došao na Kosovo i Metohiju, doživao stvarno veliko produhovljenje, da tako kažem, i doživo neku nevjerovatnu Božju blagodat i energiju, i uvek se rado vraćam tamo i Arhangelima i Gračanici i Dečanima, tako da se jako radujem tome zaista. Milane, puno ti hvala što si danas bio sa nama. Hvala tebi. Nadam se, ugostit ćemo te uskoro sa novom zbirkom ovdje. Ako Bog da, rado ću gostovati. Hvala još jednom.